nego da kažem za vlog. I okej, da počnem sa današnjim vlogom posle dužeg vremena, tačnije posle 6 dana, ponovo sam tu. I trenutno se nalazim u Austriji, negde blizu Beča, mesto se zove... Kako? Kaltenkuchen. Da bi objasnio celu priču zašto sam ja ovde u Austriji, moram da vratim vreme sa početka dana. I sad bi ja trebao da kažem... šta ću ja zapravo u Austriji i zašto sam u Beču. Posle mog XU Cafe Racer puta, ja sam odlučio da dođem ovde jer sam imao neki plan. Zapravo, imao sam u planu da ovde radim naredna dva meseca, što i nije išlo baš kako treba. Tako da je to jedna neka uvodna kratka priča. Imao sam plan, nije se ostvario, ovde sam nekih 10 dana, pa zašto to vreme ne iskoristiti za dobro vožnje? A da, pre nego što krenem sa vožnjom, želim da završim gledanje novog klipa Fucking Ridersa, a nakon toga jedan mali B-roll mesta u kom se trenutno nalazim. Samo skretanje. Gde? Sa magistralnog puta za ovde, desno. Dobro. Si dobar? Dobre. A, kako stoji? Odlično. Živio? Znači ovo je jedno od najvećih, ali najpopularnijih, okupljanja. Ovde u okolini. Da. U Beču, u okolini Beča ovde najviše. Aha. Hoćemo, idemo gore na brdo da se popijemo. Gde? Ovde gore. Aha, e, može. Hajde. Thank you.
sam teo nešto da kažem. Teo sam cijela priča današnjeg vloga, ja sam krenuo od same priče zašto se nisam direktno vratio u Srbiju, nego sam nastavio ovdje do Beča, to sam spomenuo. A sad želim da kažem, to jest da te pitam zašto smo mi ovdje. Zbog kolača koji sam rekao... Da, zbog kolača i zbog ovog skupa motorista ovdje koji sam skupljaju. Da. I da bi pojeli kolač. Da, prvenstveno, ok, kao motori, ali prvo zbog kolača. Da, prvenstveno zbog kolača, a drugo zbog motora i zbog kolača. Jedna stvar koja me oduševila, ne znam da li to imam u snimku, ukoliko imam, ono kao ide sad snimak. Ja mislim da imam 100% negdje u snimku kad smo vidjeli vatrogasce. Da. Šta rade? Šta oni rade? Znači, prosuto je ulje. Da. Oni su odmah izvadili pesak i da, čiste. Čisto, da. Odmah, znači, sklanjuju ulje. Moraju ovdje zbog toga što se motori odnosno pozivaju. Ovdje su najviše, pretežno se voze motore. Ovdje pogledaj da vidiš koliko ćeš da vidiš auto ovdje. Pretežno motori. Evo vidiš ovdje nijedan auto, jedno ako imaš dole neki auto. Ovdje su pretežno motori. E sad, kad bi mi imali više vremena, što nam treba ceo dan, da te ja provedem ovaj deo ovamo je put, samo druga treća, ništa četvrta, peta, šesta, ništa, samo druga treća. To je krivina za krivinom. Krivina... Ne znaš koliko sam mogao... Ima soda, citron, rus, i pesmi. Kanjičan, patičan, pa? Ape, ti? Ne, kako nećeš da piješ uz kolač? Doneće ćemo odbiti uz kolač. Doneće. Ja nemam pojma dok to stigne taj čudeni kolač. Da. Mogu bi jednu malu B-roll stanu. Može jedan B-roll. Nama, nego idemo levo prema njemu. Da. Ako idemo vuda, mnogo nam je dalje. Dobro, okej, okay. Posle pauze, kafe i super kolača, vraćamo se nazad. Thank you.
Ja vozim motor, što sam i rekao i ženi, iz uživanja, ne da bi divljao i da bi... Ja neki put kad sam sam ovako malo, ali ne preterujem. Ali, gledaj, vožnja je bila vrh. Po ono. Perfektno. Laganica. Put odličan. Priroda. Da. Jel pijemo kafu? Pijemo kafu, nego. Pijemo kafu. I ovde bih želeo da završim današnji dan i današnji vlog. 12. sati. Tako da bih ovaj vlog završio sa jednom rečenicom. Planovi se menjaju, ponekad su okej, ponekad ne, ali to nije toliko važno. Dok god imate prijatelje koji mogu da vam izvuku ceo dan. Ovom prilikom se zahvaljujem mojim prijateljima iz Austrije na svemu, na odličnoj vožnji, na druženju. Deci.